Mi radimo projekt na, u okviru projektnog finansiranja temu o selu, radimo kružni put, razgovaramo sa meštanima. Nema sela i nema čoveka koji nije pohvalio i nije rekao da je sada sve drugačije što se tiče infrastrukture. E sad, što se tiče inicijative poljoprivrednika, to ide malo teže. Vaša ocena vašeg odnosa lokalne samouprave prema poljoprivredi i što se tiče poljoprivrednika u užem smislu i što se tiče kompletne infrastrukture, gde ste poodmakli dosta? Što se tiče infrastrukture, mislim da nema sela gde nešto nismo uradili. Možda su neka sela kao što je na krajnjim obodima Pirotske opštine, ne znam, Cerev Del ili Pasjač ili Sinja Glava su donekle ili potpuno zaboravljena, ali stići ćemo i do njih. Sva druga sela, ima ih preko 70 na teritoriji grada, nešto smo uradili. Ili voda, ili put, ili snabdevanje električnom energijom, ili javni prevoz, ili pomoć mesnim zajednicama, ili obnova crkava. Svuda smo nešto uradili.